I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu novu epizodu. Druga epizoda Plants vs. Zombies. Znači, u prvoj epizodi smo prešli osnove, dobili smo krompira, neke jagode i ovog ovdje. Da. I dobili smo ono kao pucača. Ne znam tačno kako se zove. Pošto sam ovo jako dobro. Znači, idemo start. My house, ovo je moja kuća, baš je lepa. Ej, zombi! Njamac! O, krećemo. Znači, nice. Ok, već kreću. Ništa se... Idete što nisam pričao, nešto sam se zamislio, ali nema se. Nastavljamo dalje. Znači, dolaze. Dosta njih. Ko će ih ubiti? Pa Aleksa! Ljudi, izgleda da potražimo. Dolaze sad jači. Bog me to ovdje. Mislim da ćemo izgledati. Ok. Dosta ih bre dolazi.
znam šta je ovo tačno, ali... Next level. Ajde, pa reklame. Šta se tu radi? Dobro, nešto. Što se sad radi? Eto ljudi, pošto... Znači, ljudi, ne znam... Evo ga. Shvatio sam. Kako sve? Nice. Ćemo. Idemo na kuglanje. Nice, to nije trebalo. Boom! Kako je bilo? Okej. Aj, budale! Jej! Idemo na kuglanje. Evo ga. Okej, kibaj. Kibaj od mene. Kibaj. Nice. I okej ljudi, to je to bilo, to je to što se tiče ove epizode. Mislim u sljedeća će snimiti odmah posle ove i...